Ljubovija je samo jedan od nizu gradova koji ovih dana zbog izostanka malog truda muče veliku muku. Isto i u Prokuplju, Boru, Zaječaru, Temerinu, Žablju i Srbobranu, gde je Ministarstvo unutrašnjih poslova posle još jedne u nizu kontrola donelo rešenje da obuka i polaganje ispita nisu dozvoljeni, jer saobraćajna signalizacija ne postoji ili nije kompletna. Umesto da se školuju u svojim gradovima, vozači zbog manjka znakova, linija i semafora sada moraju da putuju do prvog sledećeg mesta. Tako recimo, kandidati iz ljubovijskih autoškola moraju da idu čak 75 km dalje da bi se obučavali i polagali. Svih ovih godina unazad potpuno normalno funkcionisalo održavanje i polaganje vozačkog ispita u Ljubovi. Nama se kao autoškoli javlja problem što ako instruktor odvede 4 kandidata na obuku, u prvo sledeće mesto gde može da se polaže praktični ispit, to je Loznica, tu izgubi 11 sati, 8 sati zbog časova i 3 sata u putu. Takođe, kandidati su pre mogli obuku da izvrše za 20 radnih dana. Sada nam ta obuka traje 2,5 puta duže. 2,5 meseca po kandidatu. Kako su nam u autoškolama potvrdili, a to se vidi iz dokumentacije, pre zvaničnog rešenja o zabrani, Ministarstvo unutrašnjih poslova lokalnoj samoupravi dostavilo je zapisnik u kome je objašnjeno koji su nedostaci signalizacije u Ljuboviji i dat je rok opštini od 3 dana da se, ukoliko imaju primedbe, izjasne o tome. Njihovim rešenjem nije nam ostavljena mogućnost da naknadno otklonimo uočene nedostatke, pa da onda oni eventualno ustanove da li je otklonjeno ili ne i da tek onda izvrše zabranu, odmah nam je zabranjeno i nismo po tom osnovu mogli ništa da uradimo. Ono što smo mi mogli da uradimo i što smo radili je da preduzmemo mere da se nedostaci koji su uočeni i definisani u tom rešenju otklone u najkraćem mogućem roku i u skladu sa tim smo preduzeli sve potrebne mere. Znači da se obezbede, da se što pre steknu uslovi da opština, odnosno naseljeno mesto Ljubovija, ponovo dobije saglasnost da za polaganje vozačkih ispita. U tom cilju ćemo se mi čim otklonimo, znači u najkraćem mogućem roku, očekujemo da će to da se desi, čim otklonimo uočene nedostatke, mi ćemo se obratiti Ministarstvu unutrašnjih poslova da pošalju svoje ovlašćena lica da ponovo utvrde stanje i da nam nakon toga daju saglasnost za polaganje vozačkih ispita. Jasno je da ovde postoji neki problem u komunikaciji, ali je bar sigurno da novac nije prepreka jer je zakonom predviđeno da se 30% sredstava od naplaćenih kazni za saobraćajne prekršaje na teritoriji lokalnih samouprava koristi upravo u svrhi unapređenja bezbednosti pa i obnavljanja saobraćajne signalizacije. Problem je neodržavanje horizontalne, vertikalne pa i svetlosne saobraćajne signalizacije. Lokalna samouprava nije obnovila horizontalnu signalizaciju od maja 2015. godine. Čak i da prihvatim objašnjenje da nije bilo vremena od dostavljanja rešenja policije do zabrane polaganja, svako se logično pita zašto se čekao poslednji trenutak i rizikovala zabrana, ako svi znaju da je signalizacija dotrajala. Zar nije ta ista signalizacija svakodnevno potrebna svim učesnicima u saobraćaju, a ne samo kandidatima u autoškolama? Izgleda da u Srbiji ništa ne može da se uradi na vreme i bez problema. Ostaje nam da pratimo koliko brzo će se rešiti muke budućih vozača.